Bla, zdravo, dragice i drugići moji. Eto, nije me bilo jedno vrijeme, malo sam stagnirala, ali imam opravdane razloge. Svašta se dešava na salašu, mislim. Ajde sad, nije baš nešto svašta, ali ima dešavanja na salašu. I to ne baš onih finih dešavanja. Imam i pratnju, moram da vam pokažem. Lea i ja idemo u šetnju. Lea, kazi zdravo, Lea. Idemo da se sjetamo, ajde, ajde. Lea je inače najstariji stanovnik salaša. Ona je tu došla pre mene, jel tako? Mnogo pre mene si došla da živiš. Jeste, jako sam lijepa. E tako, sad kad ste vidjeli Leu, sad da vam ispričam šta se dešavalo. Znate da sam ja ono baš neka curovo realna i da nikad ne romantizujem stvari, uvek kažem onako kako jeste, jer smatram da život nije samo bajka i da nije sve lijepo u životu, svi mi nismo ni dobri ni loši, 100%, nego ima svega i nije sve ni crno ni bilo, nego ima tu između nečega. Šta se desilo? Desilo se to da Suzana i Zoran, koje ste već upoznali, odavno, i koji su ovde godinama, imali su nekih svojih problema. Sa njene strane, po meni, ljubomore, sa njegove strane alkoholizma. I jednostavno, ta kombinacija je ubitačna. To nije dobro ni za koga. I šta se desilo sad? Desilo se da je došlo do kraja i da oni više ne mogu biti zajedno. Ne zato što oni ne žele da budu zajedno, nego jednostavno što im sistem ne dozvoljava da budu zajedno, jel ove, ko se tuče, taj se voli, jel tako? Tako se kaže kod nas, mislim, smijem se, nije smišno, ali eto, dešava se. Par puta su bili razdvojeni, on imao par puta zabranu prilaza i onda kad su razdvojeni, ona plače za njim, on plače za njom. Znači, to je neka specifična ljubav koju ja, eto, ne mogu da razumem i većina nas, ali oni se tako vole. Ali sad je došlo do toga da oni jednostavno ne mogu biti više zajedno i ne mogu biti kod mene na salašu. Tako da sam ja ostala sad bez radnika, a posao je tu, sve stoji, a pomoći nema. Jako je teško pronaći radnike, jako je teško doći do ljudi. Postoji, koliko sam ja videla u priči sa ljudima koji su bili zainteresovani, postoji par grupa. Jedna grupa je oni koji vole da žive na salašu. Uglavnom su ljudi iz grada i koji, eto, oni romantizuju to i smatraju, eto sad kao, došli su na salaš da žive, to je jako lepo, jeste lepo, ali ljudi treba ipak raditi, jel tako? I meni je lepo, ali to ne znači da samo uživam, treba nekad nešto i uraditi. I onda, to su ljudi, znači, koji nisu bili u dodiru nikad sa selom, sa ovakvim poslovima. Jednom prilikom, to ima već par godina pre Suzane i Zorana, su bili čovek i žena, isto tako iz grada, kojima je bio ideal da žive na salašu i došli su, prijavili su se za posao ovde. Tu večer su prespavali, sutra ujutro su ustali u 10 sati i mislim, ono, porađeno sve. Onda smo imali krave, muža gotova, sve je živ. Znači, onda dolazi vreme za odmor. I kad su ustali, onda kao sad, ajde da popiju kafu, pa će onda na posao. To je jedna grupa. Druga grupa je problematična grupa, meni najteža, koji hoće da rade kad mogu da rade, to jest kad su u stanju da rade, zato što često je problem alkoholizam. Znači, definitivno, mada sam ja probala u oglasu da navedem da oni koji piju, to jest alkoholičari, ne moraju da apliciraju za posao, ali to ne dozvoljava ni jedan oglas. Tako da ja kažem uvek, znači, ako, mislim, svi smo mi ljudi, svi mi popijemo ponekad, nemam ja ništa protiv toga, ali, znači, ne možete biti pijani svaki dan i raditi, zato što je pijan sa pijancima i jako teška komunikacija sve. Mislim, ja sad to govorim ovako, znaćete o čemu pričam, jednostavno se ne može sarađivati. I postoji još jedna grupa koja voli da živi na salašu, to je meni najsmešnija grupa, ima ih više, ali sad ove tri ću da vam kažem.
koja dođe ovde i misli da je na godišnjem odmoru. Jednom prilikom sam ubeđivala jednog čoveka koji je došao čak iz Bosne da nije ovo za njega. Znači, čovek je visoko obrazovan i to sve ne, njegova žena voli, on voli. I onda je došao ovde pa rekao, dobro, mislim, za ženu nema toliko posla, jednostavno ako će da drži neku baštu u sebi, da ima paradajza i to. I on mi na to kaže, pa ko, moja žena, pa neće ti ona raditi u bašti, kaže, on nema nekenski tip. Aj, dobro. Sutradan se probudio i došao i rekao, znaš šta, ipak ovo nije ono što sam ja zamišljala, vi nemate bazen, a ja sam naučio da plivam. I ja ne mogu biti bez bazena. Dobro. Svašta se dešava, sa svačim sam se susretala, ali eto, sunce se još malo da zađe. Ali eto, glavni problem je sad to što nema ko da radi, nema jednostavno. Jer ovde ne samo da treba raditi, nego pretpostavljam da je tako lakše, treba i živeti ovde. Znači, ono što je bilo ponuđeno svima je ona kuća koju ste videli, sad gledate sa zadnje strane, možda to ni ne deluje tako šarmantno, ali uglavnom ima sve. Kao što ja imam kod svoje kuće, tako i radnici imaju i veš mašinu novu, i šporete, i kupatilo, i svežio, znači svoj zamrzivač kuvaju, jedu, ubiraju šta hoće, sve sa salaša što se proizvede, to je i za njih. Snabdevamo ih sasvim, mislim, ja sam čak dolazila u situaciju da im se kupuje duvan i tako te stvari. Morate, svašta da morate, jer sad se promenio sistem vrednosti i nije radnik onaj koji moli gazdu, nego gazda koji moli radnika. Jednostavno, tako sad živimo i morate da udovoljite radniku i ne smete ništa da budete previše zahtevni. Morate jako lepo da se ponašate i da pazite šta ćete reći, jer ako se radnik naljuti i ode, vi ste ga onda ugasili. I znači, to je trenutno moja situacija, ja sam ga sad ugasila. Nadam se da će se naći u neko dogledno vreme, ali to sad možda traje mesecima. Neko ko može bilo kako da funkcioniše normalno. Jer faktički na salašu ima sve, sve režije su plaćene i ono što dobijaju plata nije neka, Bog zna šta da ja kažem sad tu hiljade i hiljade evra, ali ono što oni dobiju to im je faktički za džeparac. Jer nemaju potrebe da troše na ništa drugo što se tiče ovih osnovnih stvari. E sad, znači, to je ono dešavanje, nisam vam se javljala dugo zato što sam jednostavno bila rastrgana na sve strane i posao ovde i sređivanje oko njih dvoje, jer oni su fizički razdvojeni pa je trebalo to sve iseliti, preseliti, dostaviti od dokumenata do garderobe i svih stvari. Jako mi je žao, moglo je to lepo da funkcioniše, Suzana i Zoran su bili jako vredni. I baš zbog toga me je žao. Nismo imali neki bog zna kakav odnos, ali mislim, pijenje kafe svaki dan i to, ali su oni radili svoj posao i to su radili super. Ono što sad, ja mislim da će biti lakše da se nađe neko, jer do sad, kao što znate, uvek su bile krave na stalašu i muža je generalno bila veliki problem. Zato što ne zna svako da muze, naprimer ja ne znam da muze, mislim, ne znam šta da vam kažem. I to je bila velika obaveza, znači krava mora biti pomožena i ujutru i uveče. I to je iziskivalo neko znanje i kvalifikaciju ljudi koji bi došli ovde da rade. E sad, pošto toga više nema, ja mislim sutra konačno će otići ove junice. Pardon, na to se već čeka dugo, ali jednostavno sina je katastrofa, znači, kao i sve, poljoprivrednici se uvijek žale na cenu, a eto, žalim se i ja. I sutra kad odu junice, ostaće samo svinje i ovih par kokošaka, gusaka, moraka, šta li je, te živine. I to je sve, znači, oko svinja nemate jako puno posla, to faktički može svako sam da uradi. Jedino ono što je meni bitno da je neko na salašu sad kad krene ovo košenje trave, znate i sami da to je posao veliki i da bude neko prisutno onog trenutka kad sam ja u gradu ili kad ima neku slavu, proslavu, ili kad hoću da otputujem nekog,
negde da imam nekog ovde da ostane i da se brine o svemu tome. Jer salaš je tako koncipiran, ne možete vi sad staviti kao u stanu ključ u bravu i otići, nego to i te životinje iziskuju negu i brigu i ishranu. Mislim da se radi samo o mačkom i kerom, pa treba ih, ima obaveze oko njih, treba ih i naraniti sve. Tako i sve ostalo, i bašta, i zelenilo, i sve. Znači, to je sad faktički neko održavanje više, održavanje, čuvanje. I nadam se da će se u toj grupi za takav posao naći neko ko bi mogao da ispuni lakše te uslove. Lea, šta gledaš? Šta ima tamo? Šta si našla? Si našla nešto interesantno? A, nije baš ništa interesantno. Šta je, Lea? Nešto je namirisalo, ima lisica, puno ima srna. 8 komada smo zatekli ovde okoline salaša, sad je lepo, može se vidi, pošto, kao što vidite, nema useva. I onda se lepo vide. Toliko za sad od mene za ovo javljanje, to čisto da znate da nije sve bajka, nego postoje i problemi. I kad postoje problemi, ja onda vama saopštim. Jednostavno, ako se odlučite na ovaj korak, da znate šta sve može da vas čeka. Pa Lea, šta sad radiš, valja se. Ono što vas čeka, znači, je puno problema koji se prevaziđu, neki lakše, neki teže, ali sve je to život i sve ide u rok službe. Ono što je vaša nagrada je život u ovom raju, u vašem malom kraljevstvu, ako se opredelite za život na salašu. Ali da se ne lažemo, tih stvari ima i u gradu i znači nikad život nije bez nekih problema i smetanja. Izgleda da onda ne bi bilo interesantno da je sve onako potaman. Bilo bi ljudima dosadno. Tako, ovo je Sivi koji javlja nešto. Toliko za sad i za ovo javljanje, dragice moje, dragi ići moji, vidite, priroda se još nije budila, nadam se da će nam uskoro proleće i da ćemo se malo ogrejati, jer baš je bilo zima ovih dana. Sunce samo što nije zašlo, a videli ste kako zalazi sunce na salašu lepo. I uopšte se ne slažem sa ljudima koji tvrde da je ravnica dosadna, jer sva ona polja tamo iza mene se menjaju često, jako često. Prvo se poseje, prvo se ore i to sve, pa se seje, pa to niče i pokazat ću vam jednom prilikom kako mene uvek fascinira kako ta pšenica niče, znači sneg, zima, minusi, ono se zeleni. I onda to kad sve izraste, onda menja boju, onda se skidaju usevi i znači menja se stalno taj krajolik i ja smatram da je interesantnije nego neko brdo koje imate pa stoji tu decenijama, milionima godina. Ovde se menja, e sad, neki kažu ravnica dosadna. U ravnici se ne može uživati. Toliko za sad od mene, pa se vidimo i čujemo drugi put. Puno vas volim i pozdravljam kao i obično. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.